Pa eto i sad ako mogu da te zamolim da kažeš neka konkretna rešenja, kako sad recimo konkretno pomoći studentima, kako sačuvati tu čistotu od napada UDBE koja želi da sve kontroliše, što si sada isto komentarisala. Koji su neki modaliteti koje ti vidiš da bi mogli da budu svrsishodni u ovom trenutku? Evo ovako, ti predlozi koji se provlače kao dve liste, treba da budu desna i leva, studentska, ne, ni slučajno. Studentska lista mora da bude jedinstvena, jer tim jedinstvom čuvamo i jedinstvo naroda. Znači, mi smo svi bili zajedno u ovome i treba zajedno da ostanemo u ovome. Jer nas, od ove brutalne sile koja već izviruje, može da spasi samo naša brojnost, masovnost i solidarnost. Znači, na toj listi mora da bude mesta i za Jovu Bakića i za Mila Lompara i za sve ono što je između, da kažem. Međutim, oni su tamo u junu, koliko sam ja razumela, kroz sve te njihove fakultete i plenume provukli predloge. Znači, svaki fakultet ima određenu kvotu kandidata koje može da predloži za tu listu, koja treba da ima 250 kandidata. Recimo elektrotehnički 3, ne znam, mašinski 2, lupam sad, ali tako otprilike. Znači 50 fakulteta iz cele zemlje je imalo svoju kvotu i onda su oni na svojim fakultetima odlučivali nekim njihovim glasanjima, predlozima, ko će da budu ti njihovi predlozi na listi. Pa je to onda sve otišlo na neki veliki plenum, taj njihov, pa su opet nečim, sad kojim, ne znam, metodama odlučivali glasanjem, algoritmima, ne znam nija čime, i uglavnom izabrano je 250 ljudi koji su kandidati i 250 rezervi. Ako neko odustane, znači na njegovo mesto ide rezerva. I to je u redu. Međutim, da bi, to je sada moj predlog i moja molba, zato što, kako da kažem, ja sam inženjer. Ja sam inženjer, bez obzira što su moje interesovanja, ne znam, psihologija, filozofija, bogoslovija i tome slično, poezija, ali sam završila tehnički fakultet i mi kroz te studije na tehničkim fakultetima prosto nam se mozak formatira da razmišljamo drugačije, da idemo ka rešenju. Znači konkretno, od tačke A do tačke B vodi ovaj put, od tačke B do tačke C vodi ovaj put. Znači nema tu mnogo rasplinjavanja, jalovih kritika i tako dalje. Znači, moj predlog je sledeći. Da bismo ispoštovali jedinstvo studentske liste, a samim tim jedinstvo celog naroda, da bismo ispoštovali sve te ljude, jer nisu samo studenti učestvovali, studenti su poveli, svaka čast, poštujemo, divimo se, obožavamo, međutim, sve te bake koje su iznosile jabuke, sve te tetke strine koje su pekle kiflice, koje su ih dočekivale u gradovima, moraju biti ispoštovane. Ne mogu biti ostavljene potpuno van, kako da kažem, van odlučivanja, na bilo koji način, o tome kako će izgledati ta lista. U tom smislu, da bi se to sve pomirilo, postoji jedan vrlo jednostavan, praktičan i normalan način, a to je da redosled kandidata na listi bude odlučen žrebom. Molim lepo. Znači, zakaže se jedan javni događaj, recimo na Studentskom trgu, eto, baš simbolično mesto, pošto ne, to je ispred rektorata tamo, Kapitan Mišino zdanje i tako dalje, još je lepo vreme, bit će do Miholdana lepih dana, jedan javni događaj, znači u kome ćemo mi svi da učestvujemo u jednoj radosti, u jednom smehu i tako dalje, u kome bi se tih 250 kandidata lepo ubacilo u bubanj, kao loto, Suzana Mančić, jel? U jedan bubanj i onda student, jedan brucoš, na primer, tek upisan, znači nevin kao monah, jel? Jer tako se bira i patrijarh. Zašto ovo kažem patrijarh? Ako neko misli da to neozbiljno, nije. Patrijarh se bira žrebom. Od 3 kandidata koji izaberu ceo sabor, isto tim nekim glasanjem, unakrstnim, ovakvim, onakvim, 3 kandidata se ubacuju u šešir i onda dođe monah iz nekog manastira i buć, izvadi iz šešira i kaže patrijarhije Pavle, na primjer. Znači, jedan javni događaj, izvlačimo iz bubnja, brate, redosled kandidata. Tu nema niko da se ljuti, niko da pokazuje sujetu, niko da pokazuje bilo šta. Znači, vraćamo se u jedno jedinstvo u kome smo bili, razvejavaju se sve sumnje o uticajima ovih, onih, nema, brate, žreb, javno,
to je lista, tačka, kraj. Eto, to je moj predlog. I mislim da bi to bilo najelegantnije rešenje, da se vratimo i svi u tu jednu radost, u taj entuzijazam, u to jedno jedinstvo i da razvijemo, kažem, sve sumnje. A i da malo pustimo Bogu, pravo da ti kažem, na volju. Znaš, jer Bog ne može da deluje u algoritmu i ne može da deluje u krutom sistemu, ali može u tom nečemu što se zove slučajnost, jel? Slučajno. Kao što nam sama naša srpska divna reč govori, šta je slučajnost? Kao ti sad ideš pa iza ćoška si kao slučajno sreo nekog pa si ispostavio, a to je u stvari slučajno. Znači, naš je život Božje tkanje, od 1000 tačkica to se sve svede u jednu tačku koju je baš Bog hteo ikad da se desi. Eto, to je odgovor. Suzana, zanimljivo je baš sad razmišljam, pravim u glavi ove slike kako bi to moglo da izgleda. A šta ćemo, ajde pomenula si malo čas profesora Bakića i profesora Lompara kao dva oponenta ideološka, a sa druge strane ljude koje mogu da razgovaraju. Ali ja bih napomenula da su i gospodin Bakić i gospodin Lompar obojica državotvorni. Iako je gospodin Bakić, a šta ćemo radimo sa ovim Gruhonjićem koji nije državotvoran, a verovatno će se raditi. Gruhonjić sigurno nije predlog na listi. To ja ne znam, ali mogu da garantujem, da potpišem 100% da Gruhonjić nije predlog na listi. Oni njega podmeću, jer šta sada radi vlast? Kolonijalna uprava u stvari, to nije vlast, to je kolonijalna uprava. Šta oni sada rade? Oni protiv te sile naroda koji se digao, narod je najveća sila, niko nije jači od naroda, njihova jedina mogućnost je da dovedu do nejedinstva, do svađe, do rasepa i da tu svoju, kako da kažem, tu svoju klijentelu, ćaci klijentelu, tim nadraživanjem, pa Gruhonjić, pa ovo, pa ono, suprotstavljaju, kao da ovi sad, ovo su sve, studenti su ustaše koji hoće da sruše Srbiju. To je Gruhonjić, jel? Gruhonjić veze nema čovek, ni sa čim, mislim, on radi to što radi, svi znamo šta on radi, jel? Dobro, sve će to doći jednom na svoje, ali on sigurno neće biti na listi. Studenti su, ja nemam informacije insajderske, nisam se ni trudila, iskreno rečeno. Malo sam razgovarala s nekim mojim ovde sestričinama koje su na fakultetima, kako to otprilike izgleda, ta atmosfera i tako dalje. Nije to bez veze, lepo je to. Međutim, ja se bojim da su za ovo leto, dok su oni bili ipak zauzeti i odmorima i svojim ispitima i pripremama i tako dalje, da se u toku ovog leta tu sad neki proglasili sebe možda za plenume, pa ne znam i ja tako dalje. Znači, da bismo sve to izbegli, ovo je način. Oni svi znaju za koga su kao fakulteti glasali. Molim lepo da vidimo jesu ti na listi, jesu. Ok, ubacujemo u bubanj, op. Žreb, samo žreb Srbiju spasava. To je prvi predlog. Drugi predlog, i to je ono na čemu ja već radim nekoliko dana, drugi predlog je sledeći. Mora da se stvori narodna lista, da je tako nazvana. Ta narodna lista bi imala smisao logističke podrške studentskoj listi. Znači, ne ono sad mi podržavamo studente, nego daj kako konkretno da pomognemo tim studentima. Pa na sledeći način. Znači, napravit ćemo jednu narodnu listu koja bi se isto registrovala kao grupa građana, jel? Koja bi imala pravo, jer ti ne možeš, ako ne predaš listu, ti nemaš pravo da imaš čuvara kutija, odnosno člana biračkog odbora, kako se to zvanično zove. Čuvar kutija se zove član biračkog odbora. Znači, studenti sa svom ovom masom ljudi iza sebe, sa svim milionima ljudi koji bi glasali za tu listu, imaće pravo samo na 2 člana biračkog odbora po glasačkom mestu. Znači, člana i zamenika člana. Da mogu prepodne, popodne, da se menjaju i tako dalje. I sad zamisliti, Vučić naštancuje, on će da naštancuje 5-6 sigurno lažnih listi. Miše Vaciće, Patriote, Srbija, Narod, mi, mislim već i tako dalje. Znamo to smo gledali više puta. Znači on im da sve, da im potpise, da im ovo ono, njihovo je samo da, šta rade? Da mute vodu,
da zauzimaju medijski prostor, jer ti kad predaš zvanično listu Republičkoj izbornoj komisiji, tog trenutka dobijaš pravo na određeni procenat u medijima. 2 minuta, 5 minuta, videli smo svi koliko je to malo, ali ajde, daj šta daš. Sad ovo kad on napravi 5-6 listi, oni će samo da se smucaju po tim studijima i da zauzimaju mesto, da zbunjuju narod. I drugo, zamisliti kad ti dođeš na biračko mesto i sad tu je 10 recimo članova izbornih komisije, ti si jedan sam. Šta ti možeš, mučenik? Mislim, možeš, ali nije to isto kao kad bi bilo 4. Znači, moj pokušaj, i već sam vodila neke razgovore u vezi toga, da napravimo nešto što se zove narodna lista. Znači, njen prvi smisao bi bio da bude logistika fizička studentskoj listi, u tom smislu što bismo pokušali da obezbedimo, možda i uz pomoć studenta i naroda u stvari, zborova i ne znam nija čega, da obezbedimo 18.000 čuvara kutija. Ljudi nisu svesni. Izbori su ogroman posao. To nije pitanje pričam ti priču i tako dalje. To je ogroman posao. Pravni posao, fizički posao, obuka tih kandidata, obuka tih članova sutra biračke komisije i tako dalje. Znači, moramo da se napnemo kao narod, da obezbedimo 2 puta po 18.000 čuvara kutija. To je onda bolji od kamera, najbolje bi bile kamere, najbolje bi bilo ono što Vilić predlaže sad, skener i ovo, ali to je sve neka budućnost. Mi se sada borimo, ovo nisu obični izbori, ovo je bukvalno, znači, pokušaj Srbije da skine taj jaram sa vrata. Nama je jaram stavljen na vrat 45. godine i evo do dan danas mi smo u tom jaramu. I naš jedina mogućnosti, kao što i kaže naša pesma, zbijajmo se brat do brata, da skinemo jaram s vrata. Znači, mi moramo sada u jednoj slozi, u jednom oprezu, u jednoj razumnosti, ali u neodstupnom. Mi nemamo kud, ljudi. Iza su kolevke i groblja. Mi nemamo kud. Mi smo kao narod doterani do zida. Ili će nas ubijati po kućama, kao što su radili 45. To je njihov pattern, obrazac. Nažalost, mi imamo posla, ta vrhuška, da kažem, to su sve zaista potomci, ne komunista, idealista, ne ljudi koji su živeli u socijalizmu, koji su zaista u jednom samoupravnom sistemu odlučivali o nečemu i tako dalje i tako dalje. Ne. To su bukvalno potomci, znači, likvidatora, masovnih ubica, Beograđana, Nišlija, Kragujevčana, Valjevaca i tako dalje i tako dalje. Znači, kuće kruškano pod krušku, jel? Iver ne pada daleko od klade, to je davno rečeno. Naš mudri narod, nekada mudri narod, dok mu nisu isprali mozak Pinkom, Informerom i ostalim siledžijskim metodama hibridnog rata, da se tako nazovem, da se tako izrazim. Jer pazi, o čemu se u stvari radi? Zašto oni preko tih medija sve to rade? Kad neko hoće da te opljačka i u privatnom životu, on te obično napravi ludim. Znaš, kao ti si za starateljstvo. Oni sada uporno godinama pokušavaju nama da dokažu da je srpski narod za starateljstvo. Mislim, to je narod koji je nikakav, koji ne može da odlučuje nije o čemu i on mora biti stavljen pod nečije starateljstvo, a u stvari u pozadini ja te lišavam tvoje imovine koju su tvoji preci sticali vekovima. Znaš, onda drugo poređenje koje mogu da ti dam i stvarno da završim, ja sad ne puštam tebe, ja se... Nema veze, pa ja sam tu samo da ti postavim po neko pitanje, ali ti si odličan sagovornik, tebi ni ne trebaju podpitanje. Pa mislim... Šalim. Drugo poređenje, pazi sa ovim sve što se radi ovo kao svaki normalan čovjek kaže šta rade bre ovi s ovim medijima, kakva su ovo vrištanja, šta je bro, kakav je ovo reality, zašto reality od politike? Evo zašto. Cirkus u srednjem veku, čemu je služio? Pazi, znači dođe cirkus u selo, družina cirkuska, ne znam, žena s bradom, gutači vatre, ne znam, kepec, ne znam, slon, ne znam, ovo, ono cirkus, jel?
I sad dolazi cirkus u grad ili u selo i svi meštari dođu da gledaju cirkus. A svaki cirkus je bio u dogovoru sa lokalnim razbojnicima, razumeš? I dok meštani gledaju cirkus, ovi operišu po kućama i kradu. I onda se cirkus pokupi i ode. Zato oni prave cirkus, da se vlasi ne dosete, to jest mi, da u stvari sve ovo vreme se odvija epska pljačka Srbije. Znači, EPS, šume, vode, rude, sada ovo sa legalizacijom i tako dalje. Znači, ti ćeš da legalizuješ stotine hiljada nelegalno izgrađenih kvadrata na zemlji koja nije tih ljudi koji su gradili, koja je kod nas nije izvršena ni restitucija, nije zemlja vraćena pravim vlasnicima, ti si kupio neko propalo kao bejagi socijalističko preduzeće, pa si onda imao pravo korišćenja zemljišta, ogromnog zemljišta koje pripada o toj fabrici Rakovica ili Luke Beograd, to je najekstremniji primjer Luke Beograd, i sada kroz zakon o konverziji ti si dobio besplatno pravo, ne pravo korišćenja, nego vlasništvo. I ti kad si vlasnik nečega što su zauzimale Luke Beograd, a to je priobalje Dunava, ušće Save u Dunav, ti si vlasnik toga i sad ti šta ćeš da radiš? Pa ti ćeš da praviš zgrade. Pa kao nemoj, zaklanjaš mi pogled na Dunav. Pa šta me briga? Ja sam vlasnik, kaže Milan Beko i njegova ekipa. Tako da, znači, ta pljačka je u stvari poenta cele priče, a usput i da se ti Srbi, brate, malo unište još, preteklo ih je. Zamisli, ostalo ih je još. To je govorio Jovo Kapičić, upravnik Golog otoka. Nismo vas, kaže, ubijali dovoljno. Pazi, 220.000 ljudi je pobijeno od oktobra 44. do maja 45. Nekoliko miliona ljudi je prošlo kroz zatvore od 45. do 50. Znaš, tako je to bilo. I onda oni da bi ipak održali koliko toliko vlast, morali su ljudima da ponude nešto što se zove socijalna pravda, besplatno školstvo, besplatno zdravstvo. Ajde sad, šta moj Gedža kaže, pa dobro, šta ćeš, možda bi ovi ubijali i tako dalje. Ajde, nije loše to, besplatno školstvo, pa je besplatno zdravstvo, pa socijalna pravda, pa samoupravljanje, pa i tako dalje i tako dalje. Međutim, ova sada ekipa je rekla, dosta je bilo vaših zabluda, sad ćemo mi da uništimo univerzitet, koji je stvaran vekovima isto. Ljudi nisu svesni koliko su važne institucije. Mislim, svi mi pričamo institucija. Šta je institucija? To se gradi od nule. Mi smo 804. godine. I u sličnoj smo situaciji sada. Znači, 804. godine, kad su se Srbi digli na oružje, kad je krvca iz zemlje provrela, kako kaže naša narodna pesma, to tada, taj naš ustanak, tada nije odgovarao ni Rusima, ni Francuzima, ni Englezima, o Turcima da ne govorim, Otomanska imperija na izdisaju. Znači, mi nismo imali saveznika tada. Međutim, mi smo se digli, jer nije moglo više da se trpi taj teror Dahija, jel? I onda šta radi Karađorđe i ekipa? Zašto piše iznad Pravnog fakulteta 1808. godina? 1808. godina. Pogledajte, kad prolazite pod Pravnog fakulteta, ima 1808. godina. Znači, ustanak je dignut 804. a 808. godina se uzima kao početak stvaranja tog nekog začetka obrazovanja, države, liceja i tako dalje, praviteljstvujućeg Sovjeta. Znači, od Dositeja Obradovića i mnogih umnih ljudi tada koji su došli iz preka, koji su došli preko Dunava, jer naša inteligencija je bila sačuvana tamo, u Sremskim Karlovcima i tako dalje i tako dalje. Uvek mi imamo neki rezervni položaj. Srbi su bili raja, šta ćeš, u ropstvu 3,5 veka, jedan veliki narod sapet i tako dalje, ali smo se održali smo se kroz zadrugu, održali smo se kroz veru,
održali smo se kroz našu kulturu i kroz predanje. Znači predanje. Predaje otac sinu, pa i on sutra otac, pa predaje sinu. Znači ne samo imanje, nego mu predaje i priču, predaje mu i vaspitanje, predaje mu sve to čime smo mi živjeli. Zato se i zove predanje. I onda, znači, zamisli ti sad, da bi ti bio Beogradski univerzitet, šta su oni morali da urade? Ti si morao prvo da iškoluješ na strani 2-3 čoveka koji steknu tamo zvanje profesor doktor. Da li je to u Francuskoj, da li je to u Nemačkoj, da li je to on. Pa se onda oni ovde vrate, pa onda počinju da formiraju nešto. Mislim, znaš ti koji je to put? Da bi ti bio Beogradski univerzitet, koji je matica. I oni sad to kaže, Zorana Mihajlović, a pa mi ćemo to da ukinemo, pa ćemo sutra da napravimo novo. Zorka Koridorka. Zašto ona to kaže? Pomože Bog, braći i sestre, svi Srbi magde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg videa.